biti neomaljive suze koje se rađaju u razmišljanju o našem odvajanju tela, jer u tim suzama nema ni krađe, ni oholosti, već one naprotiv dovode do očišćenja i napretka u ljubavi prema Bogu, dokajanja grehova i oslobođenja od strasti. Nije neobično se plač počne sa dobrim suzama i završi sa lošim, ali je pohvalno kada se od nepravilnih ili od prirodnih suza pređe na suze duhovne. To pitanje razumeju oni koji su skloni slavoljublju. Ne veruj suzama pre nego što se potpuno ne očistiš, jer ne treba imati poverenje u vino koje se sipa u čašu neposredno iz kace u kojoj se pravilo. Niko ne poriče da su sve naše suze po Bogu korisne, no u čemu se zapravo sastoji ta korist, vidjet ćemo u času svoje smrti. Ko stalno plače po Bogu, tome je svaki dan duhovni praznik, a ko ne prestaje da praznuje telesno, toga očekuje plač večni. Nema radosti za osuđenike u tamnoci, nema praznika na zemlji ni za prave monahe. Zbog toga možda i reče s uzdahom onaj koji je toliko voleo da plače: izvedi iz temnice dušu moju, da se obraduje na neizrecivoj svetlosti tvojoj. Budi kao car u srcu svom, posađen na uzvišeni presto, smirenja, zapovedajući smehu, idi, ide i plaču slatkome, dođi i dolazi, i telu, robu i tiranom našem, uradi to i radi. Čovjek koji se obukao u blaženi i blagodatni plač kao svadbenu haljinu, upoznao je duhovni smeh duše. Ima li takvog monaha koji bi celo svoje vreme u monaštvu proveo tako pobožno da ni dana ni časa ni jednog jedinog trenutka nikada ne izgubi, nego da sve svoje vreme posveti Gospodu, imajući na umu da svom životu ne može doživjeti dva puta jedan te isti dan? Blažen je monah koji je u stanju da očima duše jasno gleda umne sile. Ali od pada zaista sačuvan samo onaj monah koji, razmišljajući o smrti i u grecima, stalno rosi svoje obraze živim suzama svojih telesnih očiju. Teško bih mogao poverovati da prvi stupanj može nastupiti bez drugog. Vidio sam molioce i drske prosjake kako izvesnim duhovitim rečima odmah osvajaju srce i samih careva, izazivajući njihovu samilost, a vidio sam i ljude uboge i sirote u vrlinama, kako nekim neduhovitim, već naprotim smirenim, nejasnim i smetenim rečem iz dubine očajnog srca bez srama uporno vapiju ka nebeskome caru i time kao da prisiljavaju na milost onoga čuje se priroda ne može prisiliti. Ko se u duši ponosi svojim suzama i osuđuju sebi ljude koji ne plaču, liči na čoveka koji od cara izmoli oružje za borbu protiv neprijatelja svog, a upotrebi ga protiv samoga sebe. Bogu nije potrebno, niti on želi, braću, da čovjek plače od bola svoga srca. Naprotiv, on želi da se od ljubavi prema njemu radujemo duševnim veseljem. Oduzmi greh, pa će očima tvojim biti suvišne suze bola. Kada nema rane, nije ni zavoj potreban. U Adama pre pada nije bilo suza, kao što ih više neće biti ni posle vaskrsenja, kada greha nestane, jer tada će pobeći bol i tuga i uzdah. Video sam kod nekih ljudi plač i video sam kod drugih da plaču zbog toga što nemaju plača, mada ga u stvari imaju, misle da nemaju plača i ovome dobrom neznanju ostaju bezbedni od prevare. To su upravo oni za koje je rečeno: Gospod vodi slepe. Često se dešava da površne ljude čak i suze njihove ponesu, zato se nekim one i ne daju. Takvi ljudi, starajući se da ih zasluže, samima sebi zadaju bol, sami sebe osuđuju i muče uzasima, patnjom i jadom duševnim, dubokom setom i žalošću. Mada oni smatraju da im to uopšte ne koristi, to im se na jedan bezopasan način zamenjuje suze. Ako dobro pogledamo, vidjet ćemo da demoni često teraju šegu s nama. Kad se najedemo, izazivaju nama umilenje, kada postimo, čini nas okorelim. Oni to čine da bismo se prevareni lažnim suzama predali majici svih strasti i obilnoj hrani. Njima se zato ne treba pokoravati, nego činiti upravo ono što je suprotno tome. Razmišljajući pak o samome svojstvu umilenja, ja se čudim kako to plač i takozvana tuga sadrže u sebi, kao i saće med, radost i veselje. Čemu nas to uči? Tome da je takvo umilenje zaista Gospodnji dar. Nema tad u duši varljivih slasti, pošto Bog
na tajanstven način teši skrušno srcu. Da bismo pokazali šta je to pravi plač i kakva je korist od takve patnje, da čujemo jednu za dušu veoma korisnu i dirljivu povijest. Bejaše ovde neki Stefan, koji je voleo pustinjački i bezmolvni život i proveo mnogo godina u monaškim podvizima, bogat ukrašen mnogim dobrim odlikama, a naročito postom i suzama. On je ranije imao keriju na jednom obronku one svete planine na koje je nekada bio i sveti bogovidac Ilija. U nameri da se posveti najdelatnijem, najsurovijem i najstrožijem podvigu pokajanja, ovaj slavni čovjek se preseli na jedno mesto gde su se obično nastanjivali odšelnici zvani Sidin i tamo u najstrožem i najsurovijem podvigu provede nekoliko godina, pošto to mesto bejaše bez ikakve udobnosti sa svima nepristupačno udaljeno oko 80 milja od Kastra. Pred kraj svog života starac se vratio svoju keliju na svetome vrhu. Imađaše tamo i dva učenika Palestinca, veoma pobožna, koji su i čuvali keliju staračuvu za vreme njegovog odsustva. Samo nekoliko dana kasnije starac se razboli i od te bolesti umre. Dan uoči svoje smrti, on pada u ekstazu i osvetaše se otvorenih očiju čas desno, čas levo od postelje. I kao da ga neko muči, govori je s vremena na vreme pred svima koji su tu bili okupljeni. Da, stvarno istina. Ali samo zato, zbog toga toliko godina postih. Onda opet, ne, stvarno lažete, to ne učinih. I opet, da, zaista je tako, da, ali sam plakao zbog toga i služio sam braći. I ponovo, ne, sve to kleveta. A ponekad je odgovarao, da, zaista da. I šta da kažem, na to ne znam. Ali u Boga je milost. Bejaše to zaista grozan i strašan prizor. To nevidljivo suđenje na kome nema milosti. Što je još strašnije, okrivljivali su ga i za ono što nije učinio. Avaj, jedan takav bezmolnik i otšelnik, govoraš o nekim od svih grehova. Šta na to da kažem, ne znam. A proveo u monaštvu oko 40 godina, imao i dar suza. Teško meni, teško meni. Gde bejaše tad glas Jezekiljev, da im kaže, sudit ću ti za ono što nađem u tebi, reče Bog. Ništa slično tome on ne mogao da te reći, zbog čega slava jednome koji zna. A neki su mi kao pred gospodom pričali da je Stefan i Leoparda hranio svoje ruke u pustinji. I umre u toku ovog suđenja i ostade nepoznato kakva je bila odluka, kakav završetak, kakva presuda i kakav kraj toga suđenja. Kao što udovica koja je izgubila muža, a ima jedinica sina, jedinu utehu, posle gospoda, ima u svome jedincu, tako i u duši koja je zgrešila, nema druge utehe u času izlaska iz tijela, osim surovog posta i suza. Takvi pokajnici nikada neće pribeći tužnim pesmama ili naricanju nad sobom, jer takve tužbalice zaustavljaju plač. Ako tim sredstvima pokušavaš da ga dozoveš, još je daleko od tebe ta stvar. Plač je navikom ukorenjeni bol vatrene duše. Kod mnogih je plač preteča blaženog bestrašća koji mete i ukrašavu napred dušu i odstranjuju iz nesmeće greha. Jedan iskusan trudbenik ove vrline kaže, često kada bih osjetio da me nešto vuče u gordost ili u gnev ili u pretovarivanje stomaka, pomisleno plač me iznutra opomila i govorila, ne budi sujetan, inače ću te napustiti. Slično je u vezi sa drugim strastima, a ja sam im govorio, nikada ti neću biti neposlušan dok me ne dovedeš bez Hrista. U dubini plača nalazi se uteha i čisto srce prima ozarenje, a ozarenje je neiskazano dejstvo Božje koje se saznaje nesaznajno i vodi nevidljivo. Uteha je osveženje bolne duše koja kao neko maleno dete u isto vreme plače i počinje vedro da se smeši. Podrška je obnovljenje duše koje je tonula u tugu, koje na čudesan način pretvara suze bola u suze radosti. Suze nastale pri pomisli na smrt rađaju strah. Kada taj strah rodi pouzdanje u Boga, zablista radost. A kada radost, koja ne prestaje, dođe do vrhunca, tada iznikne cvet svete ljubavi. Rukom smernosti odbijaju od sebe radost, kao da si je nedostojan da ne bi prevaren primio vuka umjesto pastira. Napomena.